najpre želim da kažem da smo mi za početak školske godine, za 1. septembar, kao predstavnici lokalne samouprave obišli sve škole u opštini, dakle ne samo matične škole, nego i sve seoske škole. A evo, nedelju dana kasnije ja hoću da dođem i da obiđem značajno selo i značajnu školu, dakle osnovnu školu Sveti Sava u selu Krupac, koji ima negde oko 60 đaka, 20-ak osoblja, što profesora, što nastavnika, što učitelja, ili pomoćnog osoblja ovde radi. Ali, nažalost, nemaju đaka prvaka. 27 đaka prvaka je u seoskim školama ove godine pošlo. Ono što je dobra informacija, 29 đaka prvaka je više ove godine nego prošle, ali kaže mala kritika za Krupac da nemaju đaka prvaka, ali ono što je dobra vest je da će vrlo brzo početi ovde da radi jedna mala grupa u okviru predškolske ustanove Čukajeva Zmaj, predškolska ustanova, znači da ćemo imati, nadam se, đake prvake u sledećoj godini. Mi smo snažno podržavali mesnu zajednicu Krupicu u proteklom periodu, kao što vidite, sve što smo običali kad smo došli da otvorimo Jagijadu, koju smo takođe podržali, smo ostvarili, a to je asfaltiranje ovog igrališta, postavljanje ograde, rasvete za ovaj košarkaško igralište i fudbalsko ogradu, teren. Dakle, želimo da naselje napreduje, da podsjetim jer dobre stvari se vrlo brzo zaboravljaju, da smo u proteklom periodu uveli kanalizaciju u selu Krupac, što je veoma značajna stvar. Ja mislim da mi je doprinulo na kvalitetu života, da smo mnoge sokake asfaltirali, da smo mnoge ulice asfaltirali, da zaista imamo dobru saradnju sa mesnom zajednicom. Želimo da ovo važno selo i dalje napreduje, da sarađujemo što je moguće više, da ovde i dalje ulažemo u poboljšanje kvaliteta života mesta na